Pozdrav svima, ja sam Milica Ostojić. Uz želju da naučim neke nove veštine i dobijem bolje radno mesto, zainteresovala sam se za nekoliko kurseva. Jedan od kurseva koje sam završila je kurs za marketing menadžera društvenih mreža, jer mislim da je u današnje vreme poželjno znati kako se zapravo koriste društvene mreže u svrhu marketinga. O školi obuke i kursevi informisala sam se na njihovom sajtu i zatim sam krenula na kurs kod predavača Bojane Kovač, gde sam naučila mnogo bitnih, korisnih i zanimljivih stvari. S obzirom na to da sam bila među najuspešnijim polaznicima kursa, posle nekog vremena dobila sam poruku kojom su me obavestili da postoji mogućnost zaposlenja u jednoj poznatoj kompaniji. Rekli su mi da priložim svoj CV, mada ja nisam verovala da će nešto da bude od toga. Prihvatila sam ponudu i posle par razgovora vezanih za posao dobila sam radno mesto u kompaniji BMT, koja je ekskluzivni partner kompanije VIP. Tada sam shvatila da uz jaku želju možemo mnogo toga da postignemo. Ovom prilikom želim da se zahvalim školi obuke i kursevi i da podržim buduće polaznike u njihovim ambicijama, u njihovom ličnom rastu i želji za napredovanjem.